E, i ovaj, prvo da te pitam u vezi sa knjigom, da te Sergej Trifunović, roman Prvenac, Stovarište, ovo je zapravo zbirka priča nije više. Roman, da, nije da. Roman. Zbirka priča presečena ovaj, poezijom, koja je dosta zanimljiva takođe. Takođe postoji dosta ilustracija, vrlo zanimljivih crteža zapravo, što intimnih dece, da. Dece, ali ima tu i nekih crteža koji nisu... Da. Mislim da su dva, tri samo istog autora, je li tako? Alema Ćurina, da. Da, ovaj... I ono što mi je, da počnemo ovako, pre nego što se bacimo na, na samo, na ono što se nalazi između korica, da se pozabavimo malo stvarima ovaj, u kontekstom prvo, odlazim da kupim knjigu Sergeja Trifunovića koja nosi naziv Stovarište i vidim da ju je objavila Geopoetika. I bio sam u fazonu, molim, mislim da je ovo prvi put, ne znam da li je prvi, zaista ne znam da li je prvi, ne mogu da tvrdim, ali prvi put da sam ja video domaćeg autora među geopoeticinim naslovima, geopoetikinim naslovima. Ne mislim da sam prvi, to će znati Vladislav Bajac i Jasno Novakov Sibinović, ili Sibinović Novakov, ali je sasvim sigurno geopoetika napravila jedan presedan i sasvim sigurno je geopoetika meni značilo kao izdavač, jer with all due respect, ja nisam želao da idem u Lagunu ili bilo gde drugde. To sam hteo te pitan, kako se desila geopoetika, geopoetika i, da li si, izvini, i da li si dobio ponudu od drugih? Ne, priča je išla ovako. Dakle, ja sam, to sam hteo da napišem, međutim, ukapirao sam da ne želim da pišem nikakav predgovor ničemu, pogotovo što ga je Peca Popović već napisao kako ga je napisao. I pored Peca Popovića šta će ti još bilo koji, bilo šta, na kraju krajeva. Ovaj, ali sam zapravo hteo da se zahvalim osobama, ima ih četiri, koje su učinile da ja ovo što napišem išta. Prva osoba je Branimir Đonić-Tulić. Branimir Đonić-Tulić je, iz ne znam kog razloga, u toj priči koja postoji u knjizi, kad smo mi prvi put otišli kod njega na Božić 99. Ja mislim da on imao pojma ko sam ja. Sasvim sigurno. Pazi, ta priča je toliko genijalna. Ja bih mnogo volao da ti ispričaš. Pa ne mogu mi se biti zašto bih pričao kad si mi napisao, za Boga miloga. Ali pročitajte. Kupite knjigu pa pročitajte. Stavit ću link da možete i online pa, da je kupite. Tako, ima i to, tako je. Dakle, javlja mi se, dakle, u tom trenutku, znači ja, to je 99. Ja se 2003. selim za Ameriku i prilazim kompjuteru isključivo zato da bi mogao da komuniciram sa svojima ovde. Inače me kompjuter ne interesuje whatsoever kao naprava. I sad tu naravno ulaziš online, čitaš gluposti, uvod u pakao, normalno koji će slediti. Ono, mnogo na početku kasnije. Našeg životnog na puta. Početku našeg na polovini našeg životnog puta. Na polovini, da, zapravo tada je bila polovina 33 Isusove godine. Tako je. Na polovini našeg životnog puta. Da. E, i kreće naravno vreme i sad kreću te gluposti. Neko je nešto pisao Johnny, krenula neka serija napisao Johnny. I ja sam prvi put u životu napisao komentar, imenom i prezimenom, i uopšte sam napisao komentar. Neko je nešto lupetao, neke gluposti o Johnny-u, tipa kao, a on vozi taksi, pritom Johnny, kao što ćemo saznati iz knjige, ne da ne vozi taksi, nego ne zna da vozi. Uopšte ta fama kao Johnny. I sad ja sam nešto ušao i napisao. I onda je mi se javio Nebojša Grujičić, koji je bio urednik Vremena, i kaže, vidi, kaže, mi ćemo sad krenuti neku seriju napisa gde će neki razni ljudi napišu o fenomenologiji zvanoj Štulić. I Johnny je rekao, onaj mali Trifunović bi mogao napisati par interesantnih redaka. Ja sam to shvatio kao naređenje iz kosmosa. Znači, dakle, Johnny Štulić, koji još te nemam pojma ko sam ja, i uopšte ne znam otkud ideja Johnny Štuliću da bih ja mogao napisati bilo što. To mi nije jasno. U svakom slučaju, ja sam to shvatio kao seo u kola, otišao na Mokru Goru, četiri dana se zatvorio u donjem onom hotelu, ne kod Kusturice gore, nego u onom donjem gde je bio voz, i porodio dakle, novinsku kolumnu koja je izašla u Vremenu, koja se zvala Onda Božje sirene zaustavlja promet. Tako se zove i ovde, s tim što je sad već to priča. Ona je raširena, pošto ima i svoj nastavak koji se desio posle toga. Epilog. E, onda se pojavio Perica Gunjić u momentu kad sam se već selio za Ameriku, i kaže, vidi, pročitao sam ono u Vremenu, ja bih volio ti pišeš za Playboy. Ja rekao, ba čoveče, rekao, nemam ja vremena, nemam ni živaca. Kada ne, kaže, vidi, evo ti ovako. Presudio je naravno honorar koji je bio jako veliki. Po Kolumbiji sam je uzorom, ok, you have my attention now. A onda je rekao, vidi, i dogovor je samo bio da pišem bez presinga, ne moram da pišem za svaki broj, pošto je to, dakle, mesečnik, nego kad ja imam potrebu, inspiraciju da nešto, i u čemu ja hoću da pišem.
I onda sam porodio nekih 7-8 kolumni. Onda je došao posle toga Sky Wickler, njega sam upoznao, onda je bio fazon, čitao sam ono, piši, piši, majmune, sedi, piši svaki dan, daga, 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 daga. Onda je stvarno to počelo da bi, možda bi stvarno trebalo pišem svaki dan nešto. I onda se pojavila Nina Guglata, izdavačka u kući Areti, koja je došla sa direktnom ponudom da naruči knjigu. Mm. Ali kako bi ti rekao, to je sve tako išlo, ja sam rekao, ja, nemaj, nemaj, i to pritom dolazi u momentu kad ja DJ-šem tamo gore na Gajbi, u pola tri ujutru petak, ono, žao 500 ljudi, kao, e, čao, ja sam Nina Guglata, rekao, e, sestro, ne, ne, sad nije moment, razumeš uopšte, kaže, ona meni, kaže, daj ti meni svoj telefon, pošto ti mene nećeš zvati, pametna žena, i zaista ne bi zvao. I ona je nastavila da me pegla sledeće dva meseca, i hvala je, jer ja sam u trenutku rekao, okej, okay, prelomio, kupio laptop, seo s njom u kafanu i rekao, tap. Međutim, onda se desio COVID. Ja sam joj slao prve draftove, ona je bila jako zadovoljna, bila fazona, a da odvojimo poeziju od proze, rekao, nikako, to ide ovako kako ide. Ne znam zašto, nemam odgovor na to pitanje, ali rekao, to ide, čini mi se da je ovo ispravan poredak stvari. Pritom, još uvijek se ne zove stovarište, zove se crtice, jer sam ja uvijek pisao neke crtice, nisam imao mnogo vremena pišem. Pa sam pisao neke sitne stvari koje su na kraju su prerastale u poeziju, onda su se sklapale tako. I ja sam rekao, ne, ne, ne. Onda sam od tih kolumni uzeo tri, izbrušio, ali sve ostalo bacio, napisao nove, napisao neke nove pesme, neke stare preuredio, tako, tako je to počelo da se javlja i isklesava u nešto što više nisu crtice, neke priče imaju po 4 strana, to su sve samo ne crtice. I onda sam ja ukapirao da je to stovarište. Šta ti radiš, da stovaraš? Da, okay, stovarište. I stovarište negde je onako simbolično sredini knjige. Pesma koja se zove Stovarište je napisana u Vrbovskoj, pred sam kraj knjige, već kad je sve bilo gotovo. I to bez ikakve namere da postoji pesma koja se zove Stovarište. Nego je postala jedna druga pesma koja se zvala Više ne znam nikako. I onda sam ja dohvatio tu pesmu u kafiću u Vrbovskoj i pretovario u Stovarište. Mm. Znači, neke stvari su nastajale onako usput. Međutim, onda je Nina, pošto je udario COVID, ona je bilo fazonu, znaš šta, ja ne znam, ono, da li bi sad uopšte izdavala bilo šta, u finansijskom problemu, daga, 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 daga. I ja sad okrenem Anu Mariju Rossi i kažem, majde, reko, ti si tu bistrija, kaže ona geopoetika. U, reko, jebote, geopoetika, da. Pritom, ja znam Bajica, dobar dan, vrlo poštujem i Bajice i volim, veliki sam fan knjige o bambusu, mislim da to je jedan od najboljih romana napisanih. Evo, ja sam sad pročitao ovaj... Jo, ova knjiga koja je napisana na ćirilici i na latinici, da jedno pogleda ćirilicu i jedno pogleda latinicom. A njegova? Njegova, ja, Bože, Hamon Balkanika. Tako, tako je, da. Kako je? Odlična je, odlična je. Zapravo je to svojevrsni istorijski dijalog na neki način sa Andrićevom, sa Andrićem, zato što se bavi Mehmet Pašom, jel te, i istorijskim činjenicama o Mehmet Paši. Sokolović. Tako je. Aha. Da. I onda idu dva zapravo paralelna toka, gde postoje elementi Andrićevog Mehmet Paše koji se ne podudaraju sa istorijskim Mehmet Pašom. Čekaj, koji je Andrić Mehmet Paša? Pa sa Nadrinićem prija. Aha, pričamo o tome, okej. Okay. Da. I onda zapravo govori i to je, i sad je to njegovo dualno poreklo negde. Okay. I onda otuda i dva pisma kojima je pisano. Aha. Znaš, i to je vrlo zanimljivo i strukturno, i jezički, i stilski, i istorijski. I vrlo je ono, znaš, ono što je zanimljivo jeste kako prevesti takvu jednu knjigu na engleski jezik. Znaš, ako kad je knjiga ćirilicom i latinicom, imaš dva pisma. Za početak, u startu imaš problem. Ima zašto je to tako. Ima zašto je to bez tako, da. I gubi se puno konteksta samim problemom prevoda. Vrlo je zanimljivo. Vrlo je zanimljivo. Ma ne, Bajec je generalno, ja jako zanimljiv čovjek. I uopšte, znaš, ja se sećam sa sajma knjiga, znaš, uopšte njihov odnos prema knjizi ti vidiš na korici. Vidiš, kada otvoriš knjigu pa vidiš papir, sve ti jasno. Znaš, najveći problem sa Lagulinim izdanjima što su faktički štamprane na papiru koji se, nažalost, ja sam to rekao i Dejanu, koga jako poštujem, gazdi Lagune, znači, taj papir se raspada, prijatelj. Reciklažni papir. To je skoro pa toalet papir, mislim, žalost. Znači, mi smo pričali u jednom trenutku, ja sam Dejanu predložio da radimo antologiju srpske glumačke poezije. Za skupljivo pesme Paja Vujsića, Baja Bačić je dobio nagradu Miloš Crnjanski za najbolju knjigu poezije na crnotravskom dijalektu. Niko nikada osim Baja Bačića nije napisao poeziju na crnotravskom dijalektu. Znači, kako bi ti rekao, to su presedani. I zapravo svi glumci nešto pišu. I onda sam hteo da napravim, i ne odustajem od toga, vratno ću to i napraviti. Je li istina to? Misliš da svi glumci nešto pišu? Svi glumci pišu manje više. Ne, dobro, ne baš svi, ali većina njih da. Da. Znači, kao što svi pevaju. Samo što se čuje kad pevaju, a ne čuje se kad pišu. Ali veruj mi da pišu.
da. I baš hoću Miše, onda mi je Marko Jankitić doneo Mišine pesme, koje su fenomenalne, znaš. Jer, kako bi ti rekao, Miše toliko poezije izgovorio da kraju drugova sa Vitom Nikolićem, znači to je nešto se moglo da pre... Mi smo svi opet te cevke. Pajine pesme su fantastične, Zoranove pesme su divne, Radiloviće. Mm. Ima tu svašta. Uglavnom, znači nisam imao dilemu oko geopoetike, kako je Rosi izgovorila geopoetika, okrenuo sam Bajica, vrlo fino, dobar dan, rekao Sergej Trifunović ovdje, ja bih želao da sam mogao da vidim njegovu facu. Kako su se vaše energije poklopile, pošto su suprotne? Bajac i ja smo, ne, Bajac i ja smo, to znaj, Bajac i ja smo neverovatno slični. Zapravo uopšte nismo suprotni. I on je jedan preenergičan čovjek. He's hard to handle, u smislu, i da ga gledaš i slušaš, s tim što je on jedan vrlo i naravno darovit pripovedač, jedan fantastičan lik u svakom smislu. I on i njegova supruga, ali ja bih volao da vidim facu Vladislava Bajica kad sam ja rekao preko telefona, znate, ja sam napisao knjigu i volao bih da vi to pročitate. Dobro, izvolite, da, mislim, spunjen, znaš, da nema nikakve problema. I onda mi kaže Jasna, zove me Bajac i kaže Jasna, u velikom sam problemu. Šta je bilo, kaže, zvao me Sergej Trifunović. Što? Pa kaže, napisao je knjigu. O ne, zar i on je. Kaže, mene je strah to da čitam. Kao daš, drag nam je Sergej, šta ko je govno od knjige? Sad kako da mu to kažem, u pičku madri. I kaže, onda je ona, naravno onda je Jasna preozvala. Ok, kaže, ja ću to da uradim, ja ću da pročitam. I onda je Jasna prošla i rekla, Vlado, ovo je dobro.